Hello, everybody na ovoj internet livadi. How do you, how? Ćao svima. Kako ste? Šta radite? Šta ima novog? Howdy, hi. Heidi, hi and heidi, ho. Ćao. E, evo. Znači, drvo života joint. Ćao. Pa, uglavnom, da krenem ja svoje, pa ćete vi polako. Pa kad ko stigne, uglavnom ovo će biti svakako uploadovano na Instagramu, uploadovano isto tako na našem YouTube kanalu. Prema tome, kad ko stigne, bacite pogled. 2024. za 12 dana, za tuce dana, verovali ili ne, ovdje smo mi u 2024. Znači, kao da sam juče pričala o 2023. Interesantna stvar, fun fact. Znači, 2023. smo počeli sa retrom Merkurom u Jarcu. Završavamo sa retrom Merkurom u Jarcu. Ajde što je to, nego što smo isto tako počeli sa punim mesecom u Raku i završavamo sa punim mesecom u Raku. Razmislite o tome koje su bile teme interesantne tamo negdje oko januara, decembar, januar i ove, da li možete možda da popravite nešto, poradite na nečemu, mislim, ono, setite se. Ne mogu da onako, seti se, bolam uje, seti se. Ove, tako da, vratite malo filmu nazad, bacite pogled u ove. Dobra strana svih ovih memories jeste što možete se vratiti u natrag i da vidite otprilike o čemu ste razmišljali. Možda će neka slika da vas ove, podsjeti na razne stvari. Tako da, vratit ćete se natrag u neke stvari i ove, ko zna, mislim, možda se setite nečega. Uglavnom, nešto, ovo je znak da nešto trebate da ove, pozavršavate ili da dovedete ove pri kraj ili ispravite, popravite, whatever. Ali uglavnom, znači, počelo je i završilo se s tim. Idemo u 2024. koja će biti godina drvenog zmaja. A by the way, onako isto tako fun fact. To je zadnji od, da kažem, tih zemljanih kineskih elemenata koje, mislim, zadnje 20 godina su bili drveni, ovaj, ti zemljani razni elementi. Ove, i ovo je zadnji, znači, od tih ove, zemljanih, ali mislim da ćemo se, pošto je svakako i godina osmice, koja je godina, jel te, financija, hello, godina financija i money, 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 a da ćemo se jako baviti ovaj, s tim šta, kako, gde, zašto, zbog čega. Možda će neko od nas i naći neki drugi ili treći posao. Možda ćemo menjati karijere ili razmišljati o tome da proširimo svoje ovaj, vidike što se tiče posla i svega. Znači, svašta će se presložiti sledeće godine. Mislim da će nam ovaj, pesma za iduću godinu biti pare, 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 volim samo pare. Tako da, ali ne u smislu ovaj, da ono, moraš da imaš brdo para na gome, nego čisto da možeš da živiš pristojno i da eventualno investiraš u neke sitne stvari koje će da te onako ispune nekakvim osjećanjem sigurnosti i zadovoljstva. Niko od nas više nije u tom fazonu da sad ono, moramo da imamo bajillion da bismo imali, ne znam, osjećanje ovaj, samo vrednosti, valjda. Valjda smo to prevazišli. Ele, idemo ka prvom danu zime, početku vladavine Jarca, retro Merkur koji će preći u Strelca, puna mesec u Raku i Hironu koji kreće direktno u Ovnu. A, samo da kažem, znači sledeći, sad u petak, znači za dva dana, pošto će biti, jel te, prvi dan zime i ove, najduža noć i najkraći dan, ali isto tako od tog dana počinju sve duži dani, tako da se slavi svetlost, odnosno Sol Invictus, završava se Saturnalija, odnosno nije baš to, ali je kraj, ali nema veze. To je sve onako vrlo likvidno što se tih datuma tiče. Mislim da bi trebalo da se ove... Šta rade ove ovde mačke? Mislim da bi trebalo da se ovako malo revidiraju svi mogući ove praznici i da se ove ispravimo naspram sunca i meseca. Znači, onako i da malo se pozabavimo sa nekim ovako realnim stvarima, a ne pro, onako proizvoljnim datumima. No, znači, u petak u 7 sati pridružit će mi se ovde, znači, moja drugarica Simonida i ta ćemo ovaj, da pričamo malo o ove zimskoj, znači, ove solistici, ekvinoksiji, znači, najduža noć, najkraći dan, ove, i ove, malo ćemo da pričamo o tome šta možete da poradite, da radite, male kućne čarolije i tako i to. Ele, interesantno je, kao što rekao, znači, mnoge teme se ponavljaju s početka godine sad za kraj, tako da imamo priliku da ovu godinu ako lepo završimo. I sve ovo sjajno, ali
Beware, buyer beware. Retrogradna Vesta je u Bliznacima još koju nedelju, a to donosi razne anksioznosti, ove nepromišljenosti, pomanjkanje fokusa i samodisciplina koja postaje onako jedna veoma teško ostvarljiva kategorija. Znači, samodisciplina će postati onako misaona imenica. Mislim, ljudi će ove dozvoljavati sebi svakojake kikseve, gluposti i šta ja znam. Moj vam je savjet da, ako već vidite da neko srlja ove, sa raznim glupostima, da ga ignorišete, kao ono dete koje se baci na pod i pored truba pesnicama, znači, just ignore it. Proći će, eventualno, ali će proći. Možda neće proći odmah. Možda će biti malo, imat ćete možda osjećaj transfer blama, ali samo ignorišite i ove, and walk away. Znači, i čak i ako neko hoće da vas provocira ove, sa nekim svojim ponašanjem, jako vam kažu, glupi ste, ružni ste, debeli ste, neuspešni ste, sve ono što može da vas trigeruje, vi kažete, pa je dobro, mora neko i to da bude i prosto nastavite dalje. Mislim, eto, to mi je moj sad. Znači, vežbajte to. Ima čuvena rečenica koju mi je prodala moja drugarica, ovaj, Micikina Tufna. Znači, to je rečenica koja, ovaj, koja pomaže za sve. Znači, šta god da vam neko kaže, a vidite da hoće da vas provoci, da snervi, vi samo kažete, e, nek smo mi živi i zdravi. I samo idite dalje. Znači, to je rečenica koja vas spašava. Svaki provolije razno raznih nesuvislih razgovora, ubeđivanja, nadmudrivanja i tako dalje. Prema tome, nek smo mi živi i zdravi, ili pa dobro, neko mora i to da bude i nastavite dalje. Znači, nemojte da ove, padate u vatru, da se raspravljate sa ljudima koji će biti onako malo iščukiti s narednim danima. Odnosi će isto tako međuljudski biti pod stresom, tenzijom, pa čak i paranoja, mislim, može se desiti da ljudi umisle ove, da ih neko prati, da im neko želi zlo, da im ovo, da im ono, mislim, ne znam, ove, skrenite im pažnju da imate puno posla, imate puno obaveze, da prosto nemate vremena baš toliko, da se raspominjujete na sve strane ili jednostavno prosto just ignore. Ali zato ulaskom sunca u Jarca, to je s početkom vladavine istog, počinje i zima. To se dešava 22.12. I slavi se svetlo, Sol Invictus ili sunce pobeđuje kao kraj Saturnalije 25.12. Ali u ovom slučaju 22.12. Kao što rekao, mislim, ti datumi su onako prilično odokativni. I kada bismo se ravnali prema suncu i mesecu, stvari bi bile mnogo bolje i mnogo preciznije. Imale bi smisla, ovako baš i nemaju mnogo smisla. Na ovaj dan, znači na dan početka zime 22. i početka Jarca, je poželjno da se prave veliki planovi. Zacrtajte sve svoje ciljeve da bi vam 2024. bila najbolja godina ikad. Znači, bez obzira, ok, možda vam neko nešto priča, ono da vas malo zaplaši, šta ja znam, ali svaki aspekt može se iskoristiti za najbolje. Znači, čak i da je strašan aspekt, ako umete malo da ga se obiđete, malo da je ovako, onako, vi ćete uspjeti da ga iskoristite na pametan način. Da se ne lažemo, bit će tu puno posla. Znači, 2024. nije za plači pip, znači, iskušenja, ohoho, ali uz malo pameti i dosta upornosti mogu da vam se ostvare i vaši najluđi snovi. Prema tome, ljudi, 22.12. papir i plajevaz i pišite sve svoje ove ciljeve koje ćete zacrtati i držite ih se kao pijan plota. Bez obzira što je retro Merkur, znači, bez obzira, znači, znamo da smo svi u kiksevima sa komunikacijom, da pričamo gluposti jedni drugima, it's okay. Javite se svima, znači, nemojte da nekoga izostavite. Okrenite telefone, pitajte kako su, šta rade, prijatelji, porodica, bliže, dalje, poslovni partneri, bivši, sadašnji, budući, prošli, potencijalni, znači okrenite im svima telefon, nemojte da ono, šaljete generičke poruke kao što sam ja danas uradila, zato što sam ubila u velikoj žurbi, nazvaću sve te ljude naknadno, ali ovaj, znači, vodite računa da ne kiksnete nešto u razgovoru, a to se postiže kratkim i slatkim razgovorima koji su srdečni, duhoviti, sažeti, koji mogu dovesti i do velikih uspeha 2026. Znači, budite be nice, be kind, budite duhoviti, znači, no, ja sam, izmislite tri neke teme koje ćete da vrtite u krug, ali neka budu od srca i nemojte da copy-pastujete neke gluposti na saneta. Svi znamo kako to izgleda. Znači, don't do that. Neka bude
Neka bude jednostavno, neka ne bude nešto mnogo fantazmorganično, ali neka bude od srca i neka bude autentično. Prelaskom retro Merkuru strelca očekujte ultra, mega, giga za vrslame oko putovanja, ala Planes, Trains and Automobiles. Ko nije pogledao, treba obavezno da pogleda, čisto da zna šta može da ih strefi u narednom periodu. Gledajte da sve te muke pretvorite u veselje i dobro zezanje. U krajnjoj liniji, sve su to avanture koje ćemo i rado prepričavati jednog dana, samo možda ne baš tog dana, ali jednog dana u budućnosti bit će ono, jao, sećaš se kad smo išli na ono putovanje, kako smo se namučili, sećaš se šta nam se desilo, pa će nam biti zabavno. Treba će malo vremena da prođe, ali očekujte da će biti ozbiljnih kiksela što se tiče putovanja, ako planirate naravno neka putovanja. Sve u svemu, moje vam je savjet da se fokusirate na posao, ciljeve i ideje. Za pun mesec u raku, 27.12. u 01.33, pustite da sve porodične razmirice, svađe, jednostavno odu i nestanu. Znači, zaboravite na sve. Što je bilo, bilo je, neka ostane u prošlosti, forget about it. Što bi rekli moji iz Brooklyna, forget about it. Prema tome, ispunite svoje srce lepim željama, mislima i osjećanjima. Budite ljubav prema svima i svemu. Sejte tu ljubav. A kako ćemo biti darežljivi na razne načine, nemojte da se iznenadi osjećaj nostalgije. Čežnje za onom nekom osobom koja vam je pamet pomerila nekad. Pa i sad, a ko zna kad, možda i vi ste u njihovim mislima. You never know. Znači, moguće da i ta osoba misli o vama. Lake cake, ili što bi rekla moja dragica, šta ti je ovo lake cake? Ako nije bre lake cake, nego lake cake. Pošto se za zimsku ravnodnevicu slavi sunce i svetlost, opucite nešto zlatno. Detalji možete se i našminkati u zlatnim tonovima. Ispišite želje na papirićima koje ćete zaviti onako ili složiti i zadenuti i ugurati i čušnuti u ćoškove svoga stana, kuće, štokove, vrata, prozore, šta god. Znači, ali morate tako sitno da ih ispišete i napravite neki lepi svečani, onako malo svečani i neki ručak. Ne mora se da bude ono kao... Nije, mislim, ono, ko da će da dođu, ne znam, ono, dynasty, ali onako neki onako malo lepši ručak. I pozovite svoje prijatelje, naravno porodicu, koliko god hoćete, i naravno da sve bude nekim zlatnim tonovima, ako i kako moguće, zlatnim toplim tonovima. A za ovaj pun mesec u raku sve će biti jednako, znači onako dolazimo u jednu fazu poravnjanja, znači i makro i mikro, i sve se računa, znači sve se računa, sve što ste činili dobro, sve što niste učinili dobro, prvo onako ne, doći će onaj neki veliki računovođe, ovako da podvuče crtu i da samo onako izvede saldo dobrih i loših stvari. Znači, vodite računa, poradite na sebi, osvestite sva svoje osjećanje kako bi, ne, kako bi, ako dođete u neku situaciju, mislili o tome, o svojim posledicama, o utiscima, o svemu, znači, dobro osvestite sve. Napravite spisak prijatelja, porodice i okrenite ih, kao što rekao, znači nemojte da šaljete bezlične poruke, već se potrudite. Ako baš želite, možete da napravite i personalizovane čestitke i pošaljete ih poštom. Budite ona osoba koja će učiniti više. Znači, just pokušajte malo, malo se potrudite više. I sejte tu ljubav gde god možete. Mislim, prosto, što je više sejte, više imate. I otvorite karte rune, prevrnite šolju ili angažujte jednog našeg astrologa da vam pomognu u odabiru pravca kojim trebate da krenete. E, by the way, da ne zaboravim. Znači, ja sam napravila, ne znam koliko ste pratili, ja sam je dosta reklamirala pa sam sad ovih dana nešto posustala pošto je bilo baš umorna, ali napravila sam jako lepe, dozvolit ćete, da mogu samo sebe da hvalim, ove ornamente kristalne, a imam i ove sa vinčanskim, jel te, bokinjama, koji su ornamenti za jelku, ali mogu naravno posle toga da vam posluže da budu da budu naravno vaše lične, porodične, jel te, amajlije. Prema tome, naravno pravim ih, znači imamo tu vinčansku kolekciju, a imamo naravno i ove kristalne, sad ovo je jedan jedin koji mi je preostao, pošto sam sve ostalo, jel te, već udomila. Znači imamo ih za komunikaciju, za razumevanje, za ljubav, za privlačenje para i tako dalje. Znate već šta možete sve da očekujete od mene. I promotivna cena je 1000 dinara. So, nemojte da čekate.
a ja ću sutra da ih pravim ko blesav. Poručite. častite se, mislim, možete naravno da ih pravite po Natalu. Ako ste ikad nešto pravili kod nas, vi naravno imate ono malo što smo vam poslali, što su naši astrolozi predložili, tako da možemo da napravimo i kristale po tome. Tako da to postane neka vaša lična mala čuvar kuća posla. Znači, možete i svakako da se častite kristalima, znači po Natalu za privlačene ljubavi, uspeha, para, zdravlja i zaštite. Imate uvek u svakom linku kako se to radi. Mini astro saveti po znaku u par reči, znači za ovaj prvi dan zime. Znači, ulazimo polako u zimu i u ovaj vladavinu jarca. Znači, Jovan, usporite, dragi Jovnovi, najme ja, pa nek ide život. Šta je najgore što može se desiti? Bik, imajte vere u sebe. Blizanci, počistite sve što vam ne treba iz vašeg uma. Znači, učinite ono kao, dilitujte sve što vam ne treba. Rak, napravite jako lepu večeru za svoje najmilije i ugostite ih onako kako samo vi umete. Lav, fokus je na odmor. Znači, vama fali odmor. Da se odmorite od svih. Pomogućite, kad biste mogli dodati na jedno 5 godina da nestane, to bi bilo najbolje. Devica, pojačajte svoju kreativnost. Dajte malo pomašti. Vaga, provedite više vremena sa porodicom, znači nedostajete vašoj porodici. Škorpija, izađite međunarod i otkačite se malo, to vama neće teško pasti. Strelac, sažežite sve što vam ne treba, velika reorganizacija. Jarac, bilo da ste single ili ne, vreme za mingle, znači single ili ne, time to mingle. Vodolija, napravite mesta za nove stvari, doživlje i ljubavi. Ribe, istražite neka nova mesta sa prijateljima. Eto, to vam je ovako savjet. A sada, moja drugarica Cica je uplatila, naravno, za, kao što znate, karte se gledaju za one koji su ili bili naši brand ambassadors, pa podelili slike naših proizvoda i tako, volim vas po mogućstvu. Isto tako, ili oni koji su uplatili za jedan od azila za kuce, mace ili konje, imate naravno u svakom objavi kako se to radi, ili vam je rođendan, prema tome oni koji su se javili, koji su ili tagovali ili podelili ili su uplatili, sad ću im se baciti pogled u kartu. A vi ostali, kada ste lenji i nećete čak ni da podelite objavu, onda šta da vam kažem? Suffer! Ok. Cica je uplatila za sebe i za svoju drugaricu. Znači, draga moja Cica, ti imaš neke nove početke, draga moja Cica. I prosto imaćeš moment, znači, potpune telepatije i prozorljivosti. Ne znam, nešto kao da ćeš da znaš jednostavno šta će se dešavati. Jednostavno imaćeš upliv u neke druge sfere svesti i gde god budeš išla, šta god budeš radila, ti ćeš jednostavno da znaš. I znaćeš šta će ta osoba da ti kaže, šta će da ti predloži i znaćeš isto tako i šta ti trebaš da radiš. Prema tome, ja se uopšte ne brinem za tebe i savjet jeste da malo sebe više promovišeš, znači be assertive, znači malo sebe guraj više u celoj toj priči. Budi kao Jelena, ja sam zmrtva ladna samu sebe nahvalila sad malo često. A u ostalo mislim, ako ja neću samo sebe nahvalim, pa ko će da me nahvali? Prema tome, draga moja Cico, nemoj da se plašiš, svi mi znamo tvoje kvalitete, ali nije loše da ih ti onako malo, jel te, osvežeš nama svima sećanje na svoje kvalitete, pogotovo ako budeš u narednom periodu nešto razgovarala, pregovarala o nekakvim potencijalnim poslovima, znači morat ćeš malo da se samo promovišeš i da ih posetiš zašto si ti njima bitna u njihovom životu, zašto oni neizostavno trebaju da imaju nekakvu saradnju sa tobom. A tvojoj drugarici je jako bitna porodica u narednom periodu. Znači, njoj je porodica na apsolutno prvom mestu. Neki glasovi, nešto se ona različa, da li je to ogovaranje, nije okvaranje. I neko iz njene prošlosti će se javiti. Znači, prosto, ovo su neki ljubavni glasovi, mislim,
Retro Merkurija. Ove, ne znam da ste čitali moje ove, prethodnje ove, petkom predviđamo, znači imate tri Retro Merkura, da li trebate da ove, reorganizujete, restartujete ili mislim šta god, ne, imam tri ove na re. Tako da za retrogradni Merkur imate tri re i bacite pogled, vidite koji je vaš retrogradni Merkur i šta trebate da radite. Ele, tvoje drugarice će neko da se javi iz prošlosti sad. Da li će ona, mislim, ja sam uvijek za to ove, da vam bude lepo i da vam bude prijatno, međutim, mislim da veze koje se započinju ili se ove, podgrijavaju za vreme retrogradnog Merkura mogu da budu lepe i zabavne, ali ne, neće baš nužno da budu dugotrajne. Što ne znači da ne trebate da ih imate, pa za Boga, mislim, možda vam bude lepo i na kratke staze. Ne mora da bude za forever, možda bude za for now. Ove, u svakom slučaju, to je to za tebe i za tvoju drugaricu. Becanović Z. Becanović Z isto tako, misli, ti ćeš u narednom ove, periodu ove, imati bukvalno, znači ono, gledat ćeš ove, neke znakove kraj puta. Znači, kao da ćeš da postaneš onako prozorio, kao da će da ti se neke stvari onako samo otvaraju ispred tebe. Znači, znaćeš jednostavno, you will know, upoznaćeš neke ljude ili ćeš se naći u nekakvoj novoj nekoj sredini, ne znam, izlasku, večeri, žurci, whatever. Ali ti ćeš jednostavno tačno, nepogrešivo da znaš ko je kakav, zašto je takav, šta možeš sa nekim, dokle možeš sa nekim, šta možda očekuješ od tih ljudi. Znači, prosto, nema tu nekakvih velikih iznenađenja za tebe i ti ćeš da ih čitaš onako kao knjigu. Moj ti je savjet da ti to dobro i pametno naravno iskoristiš. Mislim, to su sve razno razni darovi koje ne možda iskoristiš mudro. Ove, isto tako, savjet je da budeš malo svoja čarobnica. Mislim, prosto, draga moja Becanović, ti jesi svoja čarobnica. Svaka osoba je svoj čarobnjak ili čarobnica. Znači, skoncentriši se na ono najlepše u sebi, gledaj da razvijaš svoje talente, nemoj da zapostaviš njih, jer negde ćeš da se osjećaš možda da si na čak i nekoj raskrsnici profesionalnoj, da će biti ono kao, hoće li biti džajk ili bull. Ove, moj ti je savjet da staneš na trenutak, bije Beckham, sto puta sam pričala zašto je Beckham ovaj, najbolji futbaler svih vremena, zato što ima onaj milisekund, ako si ga ikada gledala kako igra futbol, mi je inače ne gleda futbol, ali sam gledala negde neki, neku reportažu o tome zašto je on toliko dobar ovaj, futbaler i on ima bukvalno taj nanosekund kada dobije loptu, kada baci samo pogled na teren i onda nepogrešivo šutne tu loptu tačno tamo gde treba. I to je taj moment instinkta, taj nanosekunde, on stane, skenira i samo ga pošalja tamo gde treba je upravo taj ovaj, čarobni trenutak, čarobna formula, nazove kako god hoćeš, koja njega čini ovaj, jednim od najboljih, ako ne i najboljim futbolerom svih vremena. Prema tome, šta god da ti se nudi, ako se osjećaš da si nekoj raskrsnici, stani, dobro razmisli, ove, ako trebaš da se konsultuješ sa nekim astrologom, naravno mi smo tu na raspolaganju, tako da razmisli dobro ove, šta ti valja činiti, a možda se desi da se to i neke stvari koje si ono, odranije pa malo skrajnula, stavila dakle da će da se sad ono, revidiraju ponovo i da vidiš i da razmisliš ove, šta ti valja činiti povodom nekih ne znam, predloga odranije, dakle, ajde da ih tako nazovem. Tako da mislim da, ti se, da će ti se tu svašta nešto pokrenuti. Moje Jean de Art. Jean de Art, moj ti je savjet, draga moja. Znači, za ove, ove, ovu zimsku solisticiju, ove, da keep your circles small, znači zadrži svoj krug svojih prijatelja onako da bude mali, ali vredan. I ove, malo ove, poradi na tom nekom svom ženskom principu, na svojim ženskim čarolijama, malim mudrostima i tako dalje. Ove, keep your circle small, ove, proslavi svetlost, znači 22. Ove, i isto tako, znači, ove, posveti se malo sebi i ove, svim tim, da kažem, nekim lepim ženskim ove, atributima svojim i svim onim tajnim malim ženskim ritualima koje su i mi imamo, ali nećemo o tome da pričamo nikada naglas. Pogotovo ne pred muškarcima.
Okej, okay. I naravno Jelena Orović. Jelena Orović, moj ti savjet, znači šta god si planirala da radiš, da praviš planove na duge staze, draga moja. Znači nešto napravo će ima da se menja onako ohoho. Ove, ali pravi već sad, znači polako pripremaj neki teren za proleće. Na proleće će se svašta nešto promeniti. Prema tome, kreni ti sad u neke pripreme. Mislim, u ostalom, farmeri sad malo odmaraju. Bila je Saturnalija, još uvijek je, znači, polako, smireno, pravi neke pripreme i razmisli o tome gde ćeš, šta ćeš, kućeš, kako ćeš. Mislim, nešto će se promeni, u svakom slučaju, znači, na proleće. Evo, znači, u petak se opet vidimo, to će biti moja drugarica Simonida i pričat ćemo malo o čarolijama i o, naravno, prvom danu zime, početku jarca, male kućne čarolije i tako i to. I naravno, da ćemo da mu otvorimo svima karte kogod hoće. Tako da javite se tad i vidimo se u petak, again. Ajde, ljubim vas, odoh ja da pročitam svoju kucu i odoh ja, ajde, voz, da vidimo se u petak, pa onda se vidimo, naravno, regularno u sredu. Ćao svima!